Više od 30 godina živeo je i radio u Novom Sadu. Narušivši zdravlje u stalnoj jurnjavi za novcem, odlučio je da promeni život iz korena. Kupio je zapušteni salaš i zajedno sa sinom ga ponovo izgradio u originalnom rustičnom stilu. Pored uzgoja stoke, voća i povrća, planira da se bavi i seoskim turizmom. Emil Jakšić, selo Sonta, Vojvodina, Srbija. Rođen sam ovde u Sonti, do petog razreda osnovne škole, tu sam išao u osnovnu školu Ivan Goran Kovačić, onda su moji roditelji otišli u Petrovaradin, preselili se, tamo otec dobio posao zbog mog školovanja, šta ja znam. I tamo sam nastavio školovanje. Srednju umetničku školu sam završio u Bogdanovom putu u Novom Sadu. Posle te škole sam te akademije da upišem i upisao i na kraju sam, pošto sam se mlado ženio, prekinuo studiranje, zaposlio sam se u forumu, radio 10 godina kao urednik, tehnički urednik u forumu i posle toga 23 godine sam radio u dnevniku kao šef skanera odeljenja, to je u pripremi bio. Rano sam počeo da radim, sticao sam non stop neke pare vamo, tamo, morao sam da izdržavam svoju familiju. Jednostavno, i taj rad sa ljudima i kao šef skanera odeljenja, non stop je bio sukup između rukovodstva i nas radnika, ja sam bio i u sindikatu nešto, pa bolest me naterala, razbolao sam se na srce, u Kamenici sam bio, posle lekar rekao da moram da promenim svoj život, jer to tako više ne ide. Posle sam razmišljao, sa mojom suprugom sam razgovarao isto, ona je rekla da jednostavno, znaš, da nešto promenim. Lekar je prvo zabranio normalno duvan i piće i šta ja znam, međutim, nije suština u duvanu, to je suština promeni celog života. Čim sam iz bolnice izišao, dao sam otkaz u dnevniku. Pa sam normalno razmišljao šta ću dalje. Sticam okolnosti, lovac sam ovde u Sonti bio isto, pošto sam lovac godinama. Došao sam na ideju u jednom lovu. Bio je ovde lov, nedeljni lov na zeca smo lovili. I ovaj salaš sam slučajno nabasao i čuo sam da se prodaje, otišao kod gazde. Odmah taj dan u lovu još dok sam bio. Dogovorio, kupio salaš, supruga nije imala pojma o tom da ja kupujem. Kada je Emil kupio salaš, ja sam se prilično iznenadila i nisam baš volela. I naravno, njegovi planovi i njegove ideje su gurale tu priču o salašu sve dalje i dalje. I zapravo mi sada živimo tako da je on stalno na salašu, a ja sam preko nedelje u Novom Sadu, tamo radim, tako, a preko vikenda dođem na salaš i u stvari salaš mi dođe kao neka mirna luka u kojoj se ja odmorim, u kojoj obnovim svoju energiju i za narednu nedelju i za onaj užurbani život na minutu isplaniran u gradu. Objekat koji sam ponosan je prvi koji sam ga napravio i tu sam stanovao 2 godine u njemu. Jednostavno sam prilagodio tako da imam jednu prostoriju u kojoj mogu da živim, da prezimim i gde sam i kuvao i spavao i gde sam se i kupao i živao 2 godine bukvalno. Dok nisam osnovao odradio. Nekad je bio smederevac tu, međutim sada nije smederevac, već je obična peć, jer ovaj objekat sad pretvoren u sobu za turiste. Pošto se bavim seoskim turizmom i registrovan sam kao firma za seoski turizam pri Apatinskoj udruženju. Imam 3 takve sobe koje sam pretvorio. Interesantno je što kad je bila likovna kolonija ovde, umetnici su sami dali imena tih soba. Recimo ovde se zove Lastino gnezdo, zato što postoji Lastino gnezdo, ja sam ga sačuvao kad sam dograđivao. Tamo da ovde druga 2 objekta, jedno sovino gnezdo, zato što je ta sova spavala tamo, pa su je videli, a treće je vrapčeo, zato što je bilo gomila vrabaca opet unutra. Tako da, interesantna je priča, jer sami umetnici su to okrstili, čak su i napisali na zid nazive tih objekata.
Moj otac je svašta baš radio u životu i baš je svašta i zidao i pravio i kad smo uopšte došli prvi put na ovaj, na ovi manje, to ste već najratnije čuli, sve je bilo zaraslo, sve je bilo baš u užasnom stanju i razrušeno, uništeno. I mi smo to odlučili kao, ajde polako da krenemo, pa koliko možemo, uz moj fakultet, kad ja mogu da dolazim, kad ne mogu. Ja se trudio da uvijek bude to tri neka, četiri dana nedeljno, da mogu da izdvojim to vreme, da dođem da njemu pomogne. Ipak ne može ni on sam sve to izidati. Nije ni on više dečkić, što bi rekli, od 25 godina, ko ja, što sam bio kad sam krenuo da dolazim na salaš. I jednostavno, ja sam od uvijek sam lovac, znači od kad sam bio, što bi rekli, ovako maleni, Ćale me vodio lov i zavoleo sam tu prirodu, išli smo na kampovanja i baš svašta smo prirodnjački živjeli. I kad smo došli ovde, prvo mi onako je bilo malo sumnjivo, sve je to zaraslo, sve je u haosu, to će trebati raditi, treba to izgraditi. Ali eto, polako smo krenuli i stvarno, objekat po objekat i došli smo eto do sada da imamo tri te apartmanske sobe, veliki salaš, šupa, čardak, svašta nešto smo izgradili, a bukvalno iz ničega, jer sve smo mi sami radili, jer jednostavno, finansijska situacija takva kakva je, pa ne možeš ni platiti majstore za sve, mislim, uglavnom, za ništa ne možeš platiti majstore, jer kad ipak napraviš sam, onda znaš da je to to i da si ti napravio to i znaš da sam ja ovde materisao i da sam ja ovde gradio, da sam dizao ove rogove, sami pravili rogove, išli u šumu, sekli rogove i stvarno smo sve sa naših 20 prstiju napravili, bukvalno. I polako je sve to tako napredovalo kako je išlo i stigli smo na kraju da stvarno eto, imamo jedan predivan salaš prikriven sa trskom. Jes da sam ja u gradu i da živim u gradu u Novom Sadu, ali ipak kad dođem ovde, ja se preporodim. Ovo je među prvim objektima koje sam napravio, to je svinjac. To je nekada bio svinjac na ovom salašu. Našao sam samo ruševine, ono, ostatke, tako da sam ja napravio dva obora, mislio sam da će to moje potrebe zadovoljati. Međutim, sad tu svinje ne držim, pošto svinje malo mirišu, pa sam odvojio jedan svinjac za zečeve, pošto se njih i dosta imam. A u drugom držim pačiće, pošto su mali, pa pošto je ovde šuma sve. Mnogo imam štete od lisica, šakala pogotovo. Odnosim i živinu, mnosto problema sa njima imam. E sad, dok ne narastu, da ne mogu kružicu da prođu, držim ovako u oboru, pa kad narastu i kad operjaju, onda ću pustiti napolje, jer imam posebno boks iza napravljen veliki prostor gde držim svoju živinu. Ovo je jedan prostor gde je čardak, pa sam ja iskoristio da napravim jednu dodatnu šupu, gde držim kao moje zečnjake koje sam ja sam napravio, matično jato zečevo. Imam tri ženke, i to šarce, i mužjaka, a tu držim i pilićem, jer opet i pacova imam koji mi strahovito uništavaju tu malu, malu živinu. Evo dok ne narastu, isto da nemam kružicu, dok ne ojaču da i pacom ne može ništa, ja bukvalno držim i unutra. Evo, ovo mi je mužjak, koji je izuzetno dobar i baš sam zadovoljan sa njim. Mlad je, to je od ove godine. To sam kupio na sajmu u Somboru, kad je bio sajam sitnih životinja. I baš je predivan mužak i dobro daje zečić. Ova soba, to je drugi objekat u kojem smo živjeli na ovom salašu, od kad smo došli ovde. I ovde, odavde je u stvari potekao onaj veliki salaš, jer smo shvatili da ipak ova mala sobica nije dosta za nas, ali je dosta zato za goste. I ovde, ovo je prvi smederevac koji smo ja i Ćale zidali sami, bez ikakvih, što bi rekli, instrukcija, ono, nagađanje, ali ispao stvarno ekstra, jer kad se založi, on drži celu noć i bude toplo u sobi, bukvalno, da izvinete, u gaćama i u majici i prokuvate i tako i ovako. Znači, kao što vidite, sve sobe su uređene u tom nekom starom rustičnom stilu, sa što više tih nekih, da kažemo, nošnji, nekih detalja koje su možda čak i izumrele ovde, koje možda čak više ni nema, ni da nađete, ni da nabavite, ali eto, mi to nešto što smo skupljali tako silnih ljudi, ko ima nešto što može da da, da bukvalno pokloni, da bi to eto ukrasilo onako kako u stvari to nekada izgledalo. Kao i ovi kreveti koji su nabavljeni iz sela, sa svih strana,
i onda skroz restaurirani, skroz sređivani, da bi to ipak izgledalo fino i, da kažemo, mi se ne možemo da kažemo moderno, ali je to tako u rustičnom, seoskom, stvarnom stilu, koji stvarno jeste. Ajde, dođi ovdje. Ajde. Ovo je moja prva ovca koju sam na salašu zapatio. U stvari, kupio sam jednu odraslu ovcu koja je ojagnjila dva komada. Jedno jagnje je to. Ovca je na jagnjenju uginula i od prvog momenta nije mogla da sam jednostavno ojagnji, pa sam ja izlačio jagnje i šta znam. Onda sam išao trčao na salaštu kod jedno komšije koji je stari salašar, koji ima kravo, pa sam mlejka donao i na cucu sam odhranio. Tako da je ona 6 godina stara sada ovde, koliko sam ja ovde na salašu, toliko i ovca tu. I nju najviše volim, zovem je ovac. I kad je zovem, ona dođe, trči, mazi se, izuzetno pitoma, kao zna da sam ja porodio. E sad, interesantno, ja kad sam došao ovde na salaš, ja pojma nisam imao životinjama. Međutim, sticam okolosti, dobijem živino ovde, dobijem patke od onoga, kupim ovčurke, kupim guske, kupio sam svinje. Ja sam mislio da na salašu može da bude, pošto je sve, ceo moje imanje ograđeno u žicu, da može biti demokratija, da svi žive zajedno. Međutim, pokazalo se sticam okolosti da to nije tako. Svinja pojede o jagnje, šakal, pošto ja u šumi ipak živim, šakali upadnu unutra, pojedu mi prasiće, totalni haos je vladao i onda sam odlučio da svim životinjama napravim svoje mesto. Svinje sam gurnuo skroz tamo nazad, ali svi imaju svoju neku slobodu i demokratiju, bukvalo, prostor koji sam odredio za njih. Pošto sam rekao da ništa nisam o životinjama znao. E onda sam tu, pošto je to tako išlo kako je išlo, uveče obično odem kod tih starih salašara koji dalje žive ovde oko mene, komšija mojih. I onda sam s njima pričao, ljudi, kako, šta vi, kad traži ovca, ovna, kad svinja se buni, ja stvarno ništa nisam znao. I onda su mi rekli da to tako isto ne može, da, kako ja mi zamišljam da to tako ne ide. Kaže, dok imaš lovačke pse, dok svi su na slobodi, svi su zajedno, dok imaš šakale, lisice okolo, ti ćeš jesti krompira, a oni će jesti mesa. I to tvog mesa koje ti uzgajaš. I onda sam ja stvarno shvatio da to ne ide tako. I zato sam pravio sve ove boksove, zato su svi odvojeni. Tako da sad imam nekog uspeha i imam nekog rezultata. Do sad stvarno sam jeo krompira. Verujte mi. Ćao mali, ćao. Ajde, ajde. Imam svinje, ovde sam ogradio jedan prostor dosta veliki gde one na slobodi žive. Bez obzira što sam napravio svinjce, svinjce sam služio za prašenje krmača i za prasce dok se ne odbiju prasci. Inače, non stop 365 dana su oni na slobodi i pušteni su mi kompletno svinje. Dešavalo mi se čak da krmače same se oprase, da ni ne zna da se oprasilo pa dovede prasić u svinjec. Držim neke mešane svinje. Imam, evo, nerasta sam nabrao mangulicu sada, koja mi je sapario moje, opet neke koje su ukrštene svinje. Tako da su totalno mešana neka vrsta koja je otporna i na hladnoću, i na komarce, i na sve ostale insekte. Da jednostavno oni mogu da budu ovde u prirodi tako pušteni, da im ne treba neki specijalni uslovi. Mene olakšava da ih držim. A super su napredni i dobri. Izuzetna kvaliteta mesa imaju. Čak imam i viška što mi ne treba. To se nekad i proda. Malo da se dokopi budžet salaša. Isključivo i radim samo prirodno. Prirodnim stvarima. Kukuruzom u klipu. Nikad je nisam krupio. Ni prasićima ne dajem čak ni koncentrat, ni ništa. Oni nauču skrmaču da jedu odmah zrno, odmah su pušteni napolje, tambaju, šta nađu, pužare, gliste hvataju i sa proizvodnjom svinjskog mesa ja sam prezadovoljan. Ovo nam je naš bunar, s
stari je kopanje 52. godine. I od tada, znači, nije bilo ovo što bi rekli nazidano. To smo mi dodali jer jednostavno lakše mnogo i da niko ne upadne. I kerovi i svi ostali. I samim tim, kad smo ovaj bunar napravili, nije bio đeram, koji je opet star više od 100 godina. Jer ovaj đeram je bio ranije na salašu odavde nekih 600-700 metara. I sam taj salaš, njihov bunar, se urušio. I čoveku više nije trebao taj đeram. I mi ga pitali, možemo mi njega da iskoristimo, eto, čisto da ostane tu u ataru, da se ne bi propao i da se skroz ne istroli. I otišli smo ja i moj otac do tamo, iskupali ga, preneli ga i evo, zasadili ga, ima sad već nekih dobrih 7 godina i služi nam i dan danas. A sama voda koja je u bunaru, naravno, je ledena, pošto je bunar duboko je, i čista je i čak i za piće. Znači, nosili smo je u institut u Novom Sadu da proverimo stanje vode. Rekli su da je voda za piće skroz prihvatljiva i od tada koristimo i za kuvanje, i za piće, i bukvalno za šta god da ti treba vode, koristiš vodu iz bunara, jer je stvarno mnogo bolja nego gradske vode i zdravija. Došli smo i do glavnog objekta koji je moj ponos, koji se napravio. To je glavni salaš. Takav je nekad bio ovde salaš, međutim, pošto je bio srušen skroz, morao sam ga srušiti do temelja i iz početka ga graditi. Jednostavno sam napravio ono što... Teo sam da vratim salašu život. Onaka kakav je bio, je takav da i ostane. S tim što sam malo preuredio, jedno sam uzeo, napravio sam kupatilo unutra, malo, ipak da pratim neko savremeno, treba i da ima i sanitarni čori i šta ja znam. E, to je razlika u odnosu na stari salaš. On je isto građen na tom starom sistemu, trske, blata i svega ostaloga, pokriven je isto s trskom. Dugačak je 10,5 metara, širok je 7 metara. Ovo je velika terasa u kojoj u stvari provodimo cijelo vreme ovde dok smo. Svi su napolju, sedemo za ovim stolom i uživamo. Ja sam u stvari prvih nekoliko godina uglavnom dolazila na salaš i spremala, jel tako, postavljala stvari na svoje mesto, vraćala ih i spremala salaš, a evo prošle godine sam se malo privikla za rad u bašti, tako da rado plevim u bašti i volim, to mi nekako, eto sada, bude neka aktivnost na salašu. Ovaj vinograd, ovde što vidite, kad sam kupio salaš, to je bio zapušten stari vinograd. Ja ne znam kad su ga posadili i to su sve stare sorte grožđa. To je bela otela, crna otela, Francuz, kod nas tako ga zovu, islankamenka neka. I on nije ovako na klanterima izgledao. To je bilo na čokotima sa onim šticama pozabodeno, pa sam ja svaki drugi red izvadio i napravio klantere. Bilo mi žao da uništim staru sortu grožđa. I evo, hvala Bogu, ove godine je fino rodilo, bit će dobre rakije, bit će dobrog i vina. Tako da sam zadovoljen što sam ostvario. Sačuvao sam staru vrstu koju ne moram da prskam, inače ovo grožđe ni jedan put nije prskano ove godine. Jel da nema potrebe. Samim tim je zdravo, može odmah da se jede sa ovoga, ne mora čak ni da se pere. Jel ovde nema ni prašine, nema ničega. Ovaj most koji sam sad prešao, to je drveni most koji smo mi sami salašari ovde napravili pre 20 godina. Nije postojao. Silne zahteve smo kao i preko udruženja salašara i u opštini i u Apatinu i kod nas u mesnoj zajednici uložili da nam naprave
da nam olakša život. Jer ovaj most i ovaj put skraćuje svima nama najmanje 4 km, to je 3 do 4 km puta, pogotovo zimi i u jesen kad bude put raskupusan od traktora, kad budu velike vagaši, ne možemo da dođemo do naših salaša. Međutim, svakde smo dobili odbijenicu, jer nema sredstava da se izgradi. Ovde postoji par salaša gde ima male dece koji idu u školu svaki dan. Zato je i napravljen ovaj drveni most, da bi mogli oni da skrate put, bar peške da odu, jer 100 metara iza nas počinje asfalt koji ide direktno za selo. Bio bi svima zahvalno ako bi mogli da se izgradi taj most za sve nas salašare koje nas ima 365 u društvu. Ajde i ti što kukuručiš, dolazi vam. U slobodno vreme bavio sam se raznim stvarima. Jedna od tih stvari je rezbaranje i pravljanje malih instrumenata koji su u funkciji koji sviraju. Tako da sam, zahvaljujući Stevi Rakiću, koji je moj komšija u Novom Sadu, koji se bavi sa izgradnjom instrumenata, pravih instrumenata, ja sam počeo minijaturne instrumente da proizvodim. Od istog drveta, od istog materijala, sve kako se prave i pravi instrumenti. Tako da sam napravio celu jednu seriju od nekih 200 komada tih instrumenata, od violina, begeša, tambura, tamburica. Smislio sam da to u svoj slu neko slobodno vreme prodajem kao suvenire. I to je išlo jedan period, međutim, sticam okolnosti, ovaj sam salaš onda napravio i počeo ovde da radim, više nisam imao vremena za to. Jednog dana ću se možda vratiti i posvetiti ponovo ovim pravih instrumenta, sad u pravih veličinama, da stvarno sviraju, a ne da budu samo suveniri. Sada se nalazim u dnevnoj sobi, gde provodimo najviše vremena, pogotovo zimi. Jer ovde se loži i sa ovom šporetom kojim se ja zido isto, grejem ceo ovaj prostor. Tako da, tu uglavnom provodim, pošto su zimi jako dugačke noći, provodim slikajući ponovo, rekao sam da se bavim ponovo slikanjem. I jako mi je drago, ja sam vratio negde u svoju mladost. Počeo sam da radim ono za šta sam teo u životu i da radim. Iz početka sam slikao sa nekim stolnim lampama koje ide na solarnu energiju, međutim, one su jako loše mi svetlo davali, nisam bio zadovoljen. Ovde sam kupio neki panel tu za sunčanu energiju. Spojio sam sa akumulatorom, pojavili se ove LED diode, pa sam sa LED diodama uradio razvuk od njih i sad imam sasvim dovoljno svetlo da mogu da radim. Tako da, to mi pomaže da skratim zimske noći i da jednostavno uživam u mom radu, zbog čega sam i napravio ovaj salaš. Meni je ovde jako lepo i dobro od onako bolesnog čoveka koji je imao bukvalno tri put na dan pio terapiju po punu šaku lekova. Ja sam smanjio samo na jednu tabletu za pritisak ujutro sada pijem i ja se osjećam potpuno zdrav i normalan. Ne zarađujem puno para koliko sam zarađivo, ali preživljavam. Recimo kompletno, snabljavam tri familije u Novom Sadu. Imam dva sina i moju suprugu i još moju majku. Svi oni žive od ovog salaša. Od mesa, pa preko povrća, pa voća, pa svih proizvoda. Kompletne zimnice, sve ja sam proizvodim ovde. Tako da ipak doprinosim nešto. Ne zarađujem čiste pare, ali i ne želim puno da se više bakća sa tim da zgrčam neke pare. Jednostavno, to mi nije cilj više. Cilj mi je da ja uživam i da sam ja zdrav. I to je jednostavno čudo se desilo. Ja sam ovde u prirodi, nemam struje, nemam puta, nemam ništa. Ali ja imam sve ovde.